Gde ste ljudi, šta ima novo, pričajte. I evo da vas pitam jedno pitanje, dobro me slušajte, jedno pitanje. Recite mi šta da snimam, naprimjer gameplayeve, onda mogu vlogove, pa tutoriale, samo kod gameplayeva, nemojte neke mnogo zahtjevne igrice, pošto nemam baš neki gamerski komp, jako je loš, jer imam samo 2 GB RAM, što je sada jako loše. Onda imam grafičku neku tamo koja ne vredi ni za šta. Onu neku ATI Radeon 4500 serija. Jako loša. Onda ovaj procesor E5300. Da. 2,6 GHz dual core. Samo sam ga overclockao na 3 GHz. Tako sada je dual core sa 3 GHz. A od igrica koja može Call of Duty MV3, MV2, MV1, Call of Duty 2, Far Cry 3, Crysis 2 i tako. Onda tako pišite u komentare šta da snimam, šta bi vam se najviše svidelo i šta bi još mogu da kažem. Pa za sada ništa. Eto, pogledajte prošle klipove na onom Minecraftu. Mi je jako bio loš mikrofon. Sad mislim da ćemo vidjeti u sljedećem klipu, pošto sam malo tamo po podešavanjima pomelo, pa sad bi trebalo da bude bolje. Ćemo da vidimo, zar ne? Ćemo da vidimo. A za sada je to. Lajkujte ovaj video, šerujte i subscribeujte se na moj kanal. I to je to, nemam više što da kažem. Doviđenja ljudi, vidimo se u sljedećem klipu.